I dok se stariji još uvijek pitaju šta su zapravo blogovi, sve više mladih koji od njih sasvim lepo i žive i zarađuju. Mi smo jednu od njih upoznali u Solunu. Naime, u gotovo 1,5 miliona stanovnika tog grada živi veliki broj Srba, tako da ćete sada upoznati jednu sasvim običnu Beograđanku koja tamo živi i radi. Ona se zove Jelena Matić, studentkinja je i blogerka. Ko je zapravo Jelena Matić i kako se Jelena Matić našla u Solunu? Jelena Matić se sasvim slučajno našla u Solunu. Konkretno, moj prvobitni cilj je bio da odem u Ameriku kao svi naši studenti budući, to jest u Srbiji, i da nastavim svoje studije tamo. Međutim, sticam okolnosti, ja sam upoznala jednu osobu koja je još davnih dana pre mene, pre toga kad sam ja u stvari trebala dođem za Grčku, studirala ovde i kroz te priče, slike koje su oni kažili na društvenim mrežama, meni se toliko Grčka dopala da sam ja odlučila da ipak ja kontaktiram fakultet i ovde i da probam. Grci, grčki narod je sličan nama, veoma su druželjubivi, prijatni, vole nas. Ja da god odem, zaista nikad nisam našla nekad negativni komentar od njih ili nešto. Uvek kako mi zatreba pomoć, znam da bilo koga na ulici, evo sad da pitamo nešto, pitate odakle si, a iz Srbije, a okej, okay, može, sve, što god poželiš. Blog sam počela u sklopu jednog predmeta koji sam imala na svom fakultetu, pošto ja konkretno studiram marketing, tako da smo dosta imali vezana za medije, društvene mreže, vođenje i samog bloga. Tako da sam ja u početku sve to pisala samo da bi pokazala mami i tati svojim najužima i pokazala im u stvari da je Grčka mnogo više nego samo on jedna plaža na kojoj oni mogu da odu da popiju kafu tokom leta. Htela sam da idem dalje, da istražujem. I onda sam krenula da idem po malim okolnim selima, nakon toga da se širim na veće gradove, ostrva. I sve to u početku i dalje meni bio hobi. Bilo je nešto što za mene i moje najbliže. Dok nekog vremena nisam počela da dobijam onako podatke poleko sa statistikama i ljudi sa strane. Definitivno se pokazao kao način zarade. Ne sad da pričamo o nekim velikim ciframa kao što se naši blogeri hvale u Srbiji i okolo u svetu, ali dovoljno meni da ja pokrijem neke svoje osnovne troškove. Ove godine imam onako malo veću slobodu što se tiče putovanja, tako da ove godine želim da istražim i neka ostrva i neka mesta na kojima nisam imala mogućnost da odem pre. Do sada sam obišla celu Solunsku regiju, Atinu i mesta okolo, tipa Peloponez, Krit, Skopelos, Mikonos, Santorini. Mislim da nema turista koji je bio u Solunu, a da nije napravio fotografiju, držeći se možda baš za jedan od ovih kišobrana iza nas. Ja isto tako obožavam da dođem ovde da čitam knjigu, pišem nove postove, planiram nova putovanja, čak možda da napravim neku fotografiju ili da se čujem sa svojim najbližim ljudima sve sa ovog mesta ovde.